Ja toliko nisam siguran gde sam bio, gde nisam bio i tek kad uđem u salu, kad vidim gledalište, shvatio sam da sam prvi put. Ne sećam se da sam bio ranije u Pirotu i sad sam, jako sam srećan i žao mi je što nisam bio, zato što imam dosta dragih kolega ovde i ne znam kako nisam imao prilike i baš sam srećan što sam večeras došao u Pirot. Imao sam vremena malo i pre predstave da prošetam ovde po trgu i kroz grad i divno je bilo, je prijatno veče. Kiša je počela baš kad smo mi došli da igramo predstavu. Mnogo sam srećan što sam ovde i izuzetno sam srećan sada posle predstave ovom reakcijom ovoj pirotske publike. Mislim da smo im omogućili jedno prijatno veče. Nadam se da su svi nasmijani izašli i otišli svojim kućama, da će prepričavati neke trenutke ili pokušati da se iz svog života i svojih prijateljstava prisete nekih sličnih trenutaka i da će prosto svi mirnije i lepše večera zaspati.